Marko, dobro je bilo. Bilo je bolje nego ranije, išla je dobra lopta, dobro se trčalo i njihov trener kaže da ste mnogo spremniji i da igrate dobro. To što on kaže, to je njegovo, ali sveukupni utisak, slušao sam i tebe kako diriguješ, dakle, sve ide dobro i ovi koji su ušli kasnije, neki imaju manje treninga, neki više, ali već sve to izgleda kao ekipa. Pa jeste, najpozitivniji utisak sigurno od ove tri utakmice. Što je negde i logično, kako vreme odmiče, da. Trebalo bi da budemo sve spremniji, sve disciplinovaniji, sve, pa aj neću da kažem uigraniji još i rano, ali eto, neke konture se naziru. Dosta dobar ritam, dobro smo trčali danas prvi put na ovoj trećoj utakmici, bili agresivni, generalno stvarno dobro smo izgledali, dobar rezultat i eto, mogu da budem zadovoljan, ono što sam rekao i na prethodnoj utakmici, bitno je da izađemo svi zdravi, to se ponovilo, imamo neki par povreda, dve, tri sitnije, ali mislim da će već i u sredu tu još neki igrači biti konkurentni da igraju, tako da generalno sasvim zadovoljavajuća provera. Bili smo skeptični u tom prelaznom roku, očigledno da je za sve potrebno strpljenje. I ovi momci koji su došli, u svakom od njih vidimo po neku vrednost, tako da, kako se ono kaže, valjaće. Ovo će sigurno, sad stvarno uklapanje u neki sistem, onda navike neke dolaze sa različitih strana, iz različitog nekog rada, evo, da ne budem sad nešto, ali otprilike sve te novajle imaju po neki mali fizički problem, znači ne prate baš najbolje ni ritam treninga, za razliku od ovih pomaka koji su već ovde dugo ili koji rade već šta zna treće, četvrte pripreme, vidi se razlika, ali ima nekog materijala sigurno, sad koliko i u kojoj meri će oni biti tu, to pre svega zavisi od njih, ali evidentno da ima i nadamo se da će ono što smo rekli da donesu neki kvalitete, sad zašto će to biti dovoljno vidjet ćemo. Dobro, oni su materijal, ti si majstor, tako da ćeš izdvajati, bit će nešto od njih, koristit ćemo ih. Pa nadam se, koristit ćemo ih sigurno, sad u kojoj meri, kažem, pre svega zavisi od njih, ali mladi su, mali Veličković je 99. Lepo izgleda. Lepo izgleda, što se toga tiče, odlično, leva noga, dobar materijal, stvarno, za neku perspektivu, za klub, da možda ne ovih pola godine bude tu neki nosilac, ali sigurno u nekom narednom periodu. Radičević koji je isto mlad, koji nadolazi, Čirko koji nam rekao sam i tamo u prethodnoj da će nam valjati jer je bonus ima s radničkim, vidi se razliku, vidi se da je našpanovan, da je već totalno spreman igrač, tako da. Dobro, treba strpljenja, treba vremena i rada i evo da nas ovako posluži da možemo da radimo dobro i to je to. Pobolić, njega smo videli danas prvi put, zna da igra futbol. Zna, dobro, to nije kod njega negde sporno, zna da igra futbol, sad. Ima neke navike koje su malo donešene s druge strane, ali mislim da će nam, sigurno će nam valjati. Sad nepravedno, nismo neke pomenuli, ima vremena pomenut ćemo, ali ono što je važno, već delujete kao ekipa, kad to kažem, mislim na svih 18-20 i sad samo treba da se radi i doteruje. Sam baš to, sad imamo tu još, boga mi, tri nedelje, pa tako da imamo sad i kroz te kontrolne utakmice, kroz neki rad više s loptom i više nekim detaljima, da unapredimo igru i da ubrzamo igru ako budemo mogli i da tako neke stvari poboljšamo, ali ima vremena, ima i prostora, tako da mislim da će biti ok. Slušao sam te na polovremenu, snimio sam to, Puštiću, sve si zadovoljni, to je dobro. A dobro, bilo je stvarno dobro. Da. Okay. Marko, čestitam.